Da, evo, ja nešto sve, često dolazim u Pirot u poslednje vreme, počeo od snimanja, pa sam započela to, bila sam nešto između skoro, tako da već počinjem se osjećam domaći. Pa ništa, evo, Jug je rekao suštinu, ja bih samo rekla da se nadam da će naš film ovde da ima jedan dobar bioskopski život, da će ljudi posle ovog dana da dolaze da gledaju, da će da im se dopadne i nadam se prosto da ćemo mi možda ponovno da se sretnemo ovdje, da obeležimo neke jubile ili tako nešto. Pa divni su utisci, stvarno. Evo, publika i ovdje u Pirotu, kao i u prethodnim gradovima, stvarno predivno reaguje. I mi smo čak i gledali zajedno sa njima u film. I u toku filma reaguje i posle nas nagrade tim aplauzom, tako da su utisci stvarno fantastični sad.